Dobar dan, dobri ljudi, vi koji ste kao ja, ba da više ne ponavljam, ajmo na ozbiljne stvari. Evo nekako sam se ušuškao u auto, ovo je panda, ba, promijenio sam Marko, nekako sam namestio hemoroide da me ne bole, ma da se ja ljuljkam se, ne, nema ba ni jedne da mi ih izmasira. Evo ovako, danas ćemo malo ba da promijenimo temu. Ja ne znam koji je men đavo da ja gledam YouTube. I to šta gledam na YouTube-u? DNK. Ne znam što mene to privlači. Ja neki put pomislim, pa vala Bože, mislim ono, što me nije, brate, kokoška, mislim ono, napravila. Bilo bolje jebote. Pa, zamislite vi da životinje nemaju ti problema, ne? Naprimjer, koliko ste puta vidjeli kuca da gaji macu ili maca da doji kućića. Sasvim normalno, oni imaju materinski instinkt. Kuću šta ću ja odem na DNK i vidim dva kuma. Jedan stavio naočare. Kume je sto majke pijan, mislim, je li ti isto imaš hemoroide? A drugi se zajampurio, vidi se da je popio jedno možda 50-80 piva. Traže oni pravdu, čija su deca, pasti ovo, čija su deca, a žene nigde. Jako si ti pobegla, svaka te čast, mislim, nemoj da budeš pored tih ljudi. I sad, ovaj stavio na oče, čekaj ba da ispružim nogu, hemoroidi mi se pomrdaju. Napravili decu, sve okej, okay, bili zajedno, sve okej, okay, kućemo, šta ćemo, rastao su se zbog njima poznatih razloga i sad zove se DNK emisija. Žene nema, ali on hoće da proveri da li je to njegovo dete. Toliko humana osoba, zamislite vi. Ali ovaj, šta se dešava? Utvrđeno da su deca njegova. Likovi, vidi se, pogledajte emisiju, mislim, bit će vam sve jasno, ne? Šta si ti ba stavio naočare u sobi? Ja, ljudi, jel vidite vi na Facebooku šta se radi? On se slikaju, stave naočare u sobi. Znate koliko zahteva stiže meni? Čovjek u sobi sedi na krevetu i stavio naočare. Te se ono još se podbočio, ne ono kao ja se jebote, vidi jebote ovo debelo, ovo su mišići. A svi prešli ono 40 banki, ne idi bolan kopaj tamo, idi ba cepaj drva. Traže, ja mislim da je u Srbiji kriza, da nema više žena, ljudi moji. Kako gledam one provodađije, ono, kriza, ma nije ba vama kriza za pare, nemate žena, nemate šta se tuca, evo sad ide Uskrs, vidite koliko ima fotografija na Facebooku, na Instagramu, ne znam. Sve se živo tuca, ali niđe nema jaja. Postoga se traži čija su deca, a deca postoga zna se, mislim. Da ne ulazimo u te tužne teme. Ja sam to uvek obrnula na zezanje, jer kakav je bio moj život. Ja se čudim, majke, mislim, ja kažem. Ko te, kaže, napravio? Ne znam, bolan. Ne znam, i te tam tražite, ne interesuje me ko je. E sad ovaj. Utvrđeno da su deca njegova, on sav kao srećan, kum spreman za ženitbu, hiruški čelik nosi čovjek oko vrata, mislim, kajla jebote, kume, te kineske naočare, da skineš i da se mnogo ne hurčiš tu, da ti ja ne te poslatam žuju. Paz ovako, kaže on, imam devojku, ali hvala Bogu ona nema dece. Zato da ne moram, ne bi morao da ranim njegovu djecu. Alo, Dervento, ba jesi normalan? Pa kako, mislim? Pa toliko voliš djecu, ali hvala Bogu da ona nema djece. Pa ste vi ovo. Znači, vi možete iz jedne rečenice izvući kakva je to osoba. Nikakva. Ja se pitam šta si bolan utvrđivo? Pa šta si utvrđivo, bolan? Pa je li bitno, je li tvoje, šta si utvrđivo, a žene nigde, znači, ne zna se njena priča, ne zna se šta, e sad, ako si ti sumnjao u tu ženu koja je išla sa onim što prodaje mlijeko, da nije, ako je bilo kozije mlijeko, ja ću ti odmah reći s kim bi mogla da bude, ali nije. Meni se čini da ta žena nikad njega nije ni prevarila, nego da je jednostavno otišla, ono, da je vidjela koliko je sati, mislim, pored čovjeka koji pije, i rekla beži, uzla decu i sad deca idu i kod njega kao što je normalno i kod oca i kod majke, ne? Ali ta rečenica, znači, ženim curu, hvala Bogu što nema dece, ja bi tebe čoveče, pa ja bi tebe, mislim, ja bi tebe natucala, ne znam na šta, pasti ovo, mislim.
Jao ljudi moji, jel imate i vi tamo isti ti problema? Ja vidim samo da u Srbiji ima DNK, nema ni u Bosni, nema ni u Hrvatskoj, nema ni ovdje kod nas u Italiji. Boga pitaj ti. Razočarana sam, majke mi. Razočarana sam. He, da mi je da pusti neko live. Live. Pazi, live. Aj bolan, bit će sve sad u redu kad ti namestiš te tvoje hemoroide. Aj bolan, naće se koja je iza stiskavac. E, kad budeš bio okej. Okay. I posto toga mene mrze, kaže, šta priča ona tamo. Pa istinu ba. Eto, sinoć je bio live. Kažu, jedne kinte. Pa kako možda bude kinta, ono to više nije ni muzika, nego trač party. No money, no trač party. Joj jebote ti to. Joj šta ću da radim, ja ne znam majke. Pa gdje su ba donacije? Šta je kriza? Sad ćete vidite vi, kriva sam ja što nema donacija. Nema bani za pive više. E, a ja sam stari ko, kako ćemo, šta ćemo? Ali mislim, šaljite, evo ja ovaj put da vas pozovem da vi šaljete tamo. Šaljite ko ima džak kuruza, ko ima džak pšenice, ko ima, ne znam, 20-30 litara ulja. Šaljite ba sve, vaše malo, njemu je mnogo, pa ste vi. Joj, D, što ti ba nisi poslala? Tebe je stavio s onim cvikama i tebe isto s onim belim okvirom. Šta ba ne šalješ? Vad te pare što kriješ tamo u slamarici. Šalji, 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 šalji. Kumo, i ti isto, šalji, šalji. Joj, ljudi moji, sve je ovo propalo. Mi smo već propali, samo ne znamo. Nema ni repovanja, nema ni muzike. Tačno se, bogam, ni meni isto ne peva. Ja sad čekam da bude ovaj praznik da se tucaju jaja. Da vidimo će se koja tamo tucati. Ili ćete da krijete i to kad se tucate. Mislim, jel vi znate kad je taj praznik? Obično se slikaju u kućama jaja, ne? To mora da se stavi ono ispred kamere, da uslika kamera i nju i jaje kako drži u rukama. Pazite, pa evo sad tucam jaje, a sve su ono, kaže, to je, kaže, praznik naš, moramo da se obučemo, moramo ovo, moramo ono, moramo da se našminkamo, a posle 8 sve to živo u kafani, mislim, kakva jaja, ba, pa ne može kokoška toliko da snese jaja koliko se vi tamo tucate, ba, ali ne s jajima. Žuje, sti ofarbo jaja, ta dva što imaš, ofarbaj ti to, bolan, stavi tamo na kanal. Makar ne gledaju. Ofarba jedno crveno, jedno plavo. Ba, na sreću. Na sreću, ba. Ofarba je možda neka i donira. Ti ono, mislim, ufarbaj to nekako. Ne, sa šminkom, ne? Napravi onaj osmeh, onaj smajl i postaviš da vidiš koliko će donacija da pada. Da vidiš koliko će donacija da pada. Nemoj samo tu viršu da slikaš. Ali jaja slikaj. Pa one nek posto toga razmišljaju koja drži lijevo, koja drži desno u rukama. Kako će da se tucaju? Kako će biti tucanja za ovaj praznik, ljudi moji? A mi ovo smo propali, mi uzmamo na čokoladna jaja. Niko se živi ne tuca, samo se priča. Joj, tačno mi dođe da odem i ja isto dol da vidim to tucanje, ba kako će to da bude, bit će sigurno dobro nekima, ne ona sad se našminka, opali selfi pa se tucne, pa post toga spava, pa post toga će se žale jaja, Post toga će da bude žalibe, odo ja da radim, jebotito, joj ljudi moji, dođe mi da vozim i rukama i nogama, ne znam ja da stignem, ne znam gde, ali eto, ja se bogam neću tucati za ovaj praznik. Majke, em što su ovdje čokoladna jaja, em što sam ja kući. Ali vi tamo na drugom kanalu, ba, tucajte se, tucanje je zdravo, mislim. Nemojte sam da tračate, vi se istucajte se i budite srećne. Hajde, joj, što bole ovi hemoroidi, ljudi moji. Aj, čao.